Da te nauči da postaneš musketar. Pa neću da idem u plajicu. Zaboravio si priče koje ti je pričala baka. Atosu, potosu. Jaramisu. Ali deko, kakve veze imaju tri musketara sa Parizom? Kako kak me? Oni su musketari? Jesu. I oni su u Parizu. Da, jesu. A je? Pravo si, deko. Pravac. Ali, pravac. Deko, a neću rado vidjeti da mi neću da rečuje. Ko će da radim šta mi je volja? Deko, život je sveća, ja sam... Zoja. Pokazat će svima da nema šta da uči. Odmah će ga primiti među musketare i ubrzo će dobiti neke nagrade i odlikovanje. On je fantastičan sa mačom. Šta je tu teško da se uspe? Razmišljajući tako, približavao se gradu svetlosti Parizu. A Pariz je veliki grad. Ima u tomu svega i svačega. Ima bogatih krajeva grada u kojima ti od raskoši vilica pada. Tu su umetnički kvartor, trgovi, Montmartre, reka Sena i ne tako mala Notre Dame de Grave. Tu mnogi loži su stvari na prošli svoj dan. Na razne načine ljudi tu traže sreću. Neki su jednostavno poštenom radu rekli. Necu. Ne možda put do muskete. Dobro u ovom gradu. Prvi susret sa Parizom.